Onoliko koliko je gostovanje Kačavende u emisiji Narod pita, sada po završetku zadruge, bilo unapred programirano da bude dosadno i tamo takvo veče i takva emisija koje se niko od gledalaca neće sećati. Zbog toga što neće biti postavljeno ne ni jedno škakljivo pitanje, nego ni jedno logično pitanje koje se tiče njenog učešća, njenog ponašanja, njenih izjava, konkretno, direktno i istinito u zadruzi. Toliko je i ovo veče sa Ivanom i sa Urošem od Pančeva, to je onaj koji se hvalio Jeleni dok je zavodio Jelenu. Dakle, imate snimak na kanalu kada on i Jelena ostaju sami u prostoriji gde se snima radio emisija i on se udvara Jeleni. Dakle, nisu ostali sami zato što su se tu našli ili zato što su ih poslali za drugari, nego produkcija. A on se udvara Jeleni, to ono kad su otkrili navodno osjećanje jedno prema drugome, tako što je objašnjava kako je njegov otac oženio jednu malu ženu i išao kod njenih malih roditelja u malu kuću gde su sedeli za malim stolom, to su njegove reči, njegova priča, a onda je objasnio kako se za malo spasio imena Dimitrije, jer bi u protivnom i odnosno u suprotnom danas Uroša od Pančeva zvali Mita Kita. To su sve Uroševe reči. Ako vas interesuje, imate snimak šta Uroš priča dok se navodno udvara Jeleni. Dakle, ne zna se ko je ovde luđi i ne zna se koja je emisija besmislenija. U stvari, ima svega pomalo. Zar nije normalno? Evo, pogledajte. Ovo je muškarac koji vas sve vreme ubeđuje da je on neko sa beogradskog asfalta. Dete sa beogradskog asfalta. Što bi to trebalo da vam kaže? Da je on rođen u Beogradu, odrastao u Beogradu, procvetao u Beogradu, da je pokupio beogradske manire i da je tim pre od svih vas koji to niste, rasli u Beogradu ili rođeni u Beogradu, bolji, pametni, sposobni. Isto kao kada Kačavenda hvali svoje vreme 90. godine i nekakve momke, ne, to nisu momci, to su žestoki momci sa asfalta, praveći sama sebi orel oko glave, ne samo ona, nego te žene i takav tip žena, koje su rasle 90-ih u Beogradu na asfaltu, ali bukvalno, družeći se ili dakle, družići se sa tim momcima sa asfalta, želeći sebe da predstave da su one, ako su to žestoki momci, one su žestoke devojke. Dakle, one koje imaju M, koje su otresite, a pored svega toga, one su iz Beograda. To vam je ta priča koju vi možete da progutate ako hoćete, odnosno ako nećete da razmišljate. Evo vam upravo kako se ponašaju ljudi sa beogradskog asfalta koji se hvale da su sa beogradskog asfalta. Niko sa sela normalan se ne hvali da je momak ili žestok ili ne žestok sa Blatnjevog druma. Na selu ima blata. Zašto? Zato što nema asfalta. Da li vam je normalno da se neko iz Beograda hvali time da je sa beogradskog asfalta, da se druži sa žestokim momcima, sa tom žestokom
sredinom, a da ne razmislite da vam nije palo na pamet da je to samo jedan određeni društveni sloj, i to onaj niži ili najniži, koji vam Beograd predstavlja u stvari na jedan loš način. Nimalo gospodstven, nimalo otmen, nimalo srčan. Evo vam primjera kod Ivana Marinkovića. Ako je ovo neko ko se hvali da je beogradsko dete sa beogradskog asfalta, a vi to shvatite kao neki kompliment, evo pogledajte kako se ponaša neko ko tvrdi da je sa beogradskog asfalta. Navodno mu je žena, navodno ga je žena prevarila sa Mitom Kitom zamalo, a on koji vas ubeđuje kakvi su to likovi sa koje on upoznao, sa kojima se družio, on nema potrebu, on sedi hladno u studiju sa muškarcem koji mu je ne zaveo, nego i zaveo i preoteo ženu. Nema veze sad uopšte to da li je istina, da li igraju svi igru. To je sad neka, to je sad, ovo je cela, ova priča je slojevita. On u javnosti, on je u javnosti predstavljen, Ivan, kao jedan tovar, dakle jedan magarac, koga je žena prevarila. Dolazi u studio, sedi sa muškarcem, mladićem, koji je uzrok te prevare zajedno sa njegovom ženom. I on, taj lik koji tvrdi da je dete Beograda i treba da vam time kaže da ima kodekse, da da je bolji od svih vas, on nema toliko ni časti ni obraza da pozove ovog preko puta njega na jednu ferku. Dakle, što bi bre uradio neko ko je, ma ne iz Beograda, neko ko ima obraza, može da bude sa sela, može da bude iz grada, iz varošice, nije bitno. Šta bi uradio neko ko ima obraz i kičmu? I ko zna šta su kodeksi, pravila, pravila ponašanja, pravila života, čast i dostojanstvo. Ovaj Mita Kita ne bi prevario, odnosno može da prevari, može da, i da zavede, može i da stupi odnos sa tuđom ženom, sve to može. Ali ne bi sebi, da ima imalo časti i dostojanstva, dozvolio da sedi u studiju sa mužem od te iste žene i da priča sa njim hladno, i da mu objašnjava kakav odnos nakon ovog serijala, realitija, ima sa njegovom ženom. A ovaj ovde, Ivan, ne bi sebi nikad dozvolio da sedi sa osobom koja je uzrok sloma njegovog braka. Već bi ga pozvao na ferku. I sad ne bi ovde gledaoci posmatrali, dakle, da ima kodeksa, da ima časti, da imate, da ste bre muškarci, vi bi se sada ovde makljali jedan sa drugima, ali jedan na jedan. Pa tek onda seli i razgovarali, ukoliko preživite. Zapravo, ovo su dva šonjavca. Mita Kita, zamalo šonjavi, i Ivan iz Marinkove bare, zamalo takođe šonjavi. Ivan Marinković je zajedno sa Jelenom i sa ovim potezom koji su odradili umešao u čitavu igru i čitav reality, ako zdravo razmislite, još najmenje dve osobe,
To su Izabela, njihova prijateljica iz parova, koja se sada vuče sa Jelenom i promoviše, pravi, radi TikTok i koja će verovatno, dakle njoj su otvorili vrata. Njoj su otvorili vrata za zadrugu, a sa njom otvorili su vrata i ulazak u tu istu zadrugu i Kadriću. Kadrić je takođe njihov prijatelj iz parova koji ulazi u zadrugu 8 zajedno sa Ivanom. I zamislite, njih dvojica sede, prave emisiju na TikToku i objašnjavaju kako će oni biti jako zanimljivi za zadrugu 8, jer oni imaju toliko priča da ispričaju gledalcima. Dakle, ko dva djeda koje zaista misle da su gledalci želji njihovih priča, ispraznih priča iz parova. Dakle, ako je ovo smišljeno da bi se drugi uvukli u zadrugu, a imaju veze, svi su uvezani pre toga u parovima, onda je ovo propast zadruge, onako kako su propali parovi. Bravo, u to ime, bravo i svaka čast, u to ime. Što se Mite Kite tiče, zamalo, odnosno Uroš od Pančeva, tu vam je sve jasno. On ima ambicije da kao jedan švaler nastupi u sljedećoj sezoni realitija. Kako se zove svaki švaler ili švalerka koji je plaćen za to što radi, kao što kaže Maja i hvali se Maja, jer znate, svi znate, da li je muško ili žensko, to nije bitno. Plaćeni kurvarluk zna se kako se naziva. A pogledajte samo ovaj detalj kako reaguju ova dva šonjavca. Da, naravno, to ne dolazi u obzir da se desi, da ne bude neko da misli da patetišem sad nešto. Žena koja ima pomerance, ima pse i tako dalje, koja mi rekla danas da će da mi pokloni psa ako mi ja ne bude dala beko. Pozdrav za Milu Mandžuku, što se tiče... Možda Uroš zavoli na pomeranci. Neće niko vidjeti to. Sad sad treba mogu ja mu pokloniti nekog od tih pasa mojih što imam u firmi toj. Ovo što se Milu se tiče sa Zvezdare, nema boji pasa. Znam, ako ih šutiraš kao beku, ne. To mami svoj pokloni. Što se... Čućete još jedan put. Prvo, obratite pažnju na voditeljku. Onoliko koliko je bila gola u prošloj emisiji, sada je zakopčana do grla. Dakle, bukvalno do grla. Da li je videla sebe? Da li je čula neki komentar? Uglavnom, totalna transformacija. Što se tiče Ivana Marinkovića i Uroša od Pančeva, Mite Kite, zamalo, tu je, dakle, razgovor tokom cele večeri i njihovo prepucavanje, ova dva šonjavca su vrši preko pasa. Da li je najviše emocija je Ivan pokazao ne kada je pričao o Jeleni ili preljubi, nego o tome da li je ovaj ovde, Uroš od Pančeva, gurnuo, šutnuo beku ili da li je rekao da umjesto psa da je to ker. Dakle, u tom se smeru vodio razgovor. I u jednom trenutku, besmisleno, je li tako? Tako je. U jednom trenutku Ivan je, dakle, rekao Urošu sledeće. U firmi to je. Ovo što se Milo što tiče sa Zvezdare, nema boji pasa. Znam, ako ih šutiraš kao beku, ne. To mami svoj pokloni. Dakle, tek kada je pomenuo beku, na neki način je pomenuo, odnosno opsovao, na indirektan način, Urošu majku. Eto, vidite, to su te muškarčine, to su ti muškarci sa stavom.
I onda je Uroš čitav minut i po, dva, ćutao, bez obzira što mu je pomenuo majku. Dakle, uopšte nije reagovao. Ništa. Dok u jednom trenutku nije pogledao u telefon. Obratite pažnju. Idemo iz početka. Mogu ja mu pokloniti nekog od tih pasa mojih što imam u firmi toj. Ovo što se Miloša tiče sa Zvezdare, znam, ako ih šutiraš kao beku, ne. To mami svoj pokloni. Što se tiče Miloša sa Zvezdare, pomenuo je taj neki kao večerašnji odnos. Ja nisam mogao drugačije da se ponašam, niti sam u situaciji da se drugačije ponašam. Sve ispod ili iznad ovakvog mog ponašanja večeras bi bio bilo bi neko loše i nedostojanstveno ponašanje s moje strane. Brojimo vreme i vraćamo se na ovaj telefon, ali slušajte šta Ivan priča. Dakle, on želi da bude dostojanstven prema čoveku koji mu je srušio brak, koji je od njega napravio magarčinu pred svima, i da nije pred svima, uništio ga totalno. Nema braka, nema žene, nema budućnosti kojom se hvalio. A sjetite se šta je radio Miljani i kako nije mislio na svoje dostojanstvo kada je vređao Miljanu ili kada je vređao nekog drugog, nebitno koga. Evo Žanu, na primjer. Gde mu je bilo dostojanstvo kada su, i Žani takođe, i Miljani takođe, ali gde je tu dostojanstvo kada se vidi bilo koji klip? Šta je Ivan izgovarao i kakve reči i Miljani, a ima sa njom dete, pa će to dete gledati to. I Žani, može da ga bude briga za Žanu, ali su svakakve reči padale i niko nije mario za dostojanstvo. I sad vidimo ovu stupidariju. Dakle, ovaj neobjašnjivo ponašanje. Da neko drži do svog dostojanstva, jer mora da sedi mirno i dostojanstveno da razgovara sa švalerom svoje žene, koju je venčao prošle godine. Ludilo. Ili opravdani razlog da se zamislimo koliko su ovi ljudi svi zajedno spremni da prodaju sve, ma sve, ma kakav obraz, ceo svoj život. I tako Ivan priča, i odjednom Uroš dobija poruku ili nešto slično i vadi telefon iz džepa. Koliko ume i koliko može, ali evo, samo pre 5 sekundi je rekao to mami svoje pokloni, da ja sad samo ako dozvolim sebi sekundu oko toga nešto da se... Ne smijem sekund sebi da dozvolim. Dobro, evo, dozvoću ti. Greška, ispravljam se. Ovo je rekao minut nakon Ivanove izjave o njegovoj majici, Tito svojoj mami, pokloni Kjera, to je rekao Ivan, i uvredio ga naravno i njega i njegovu majku, Uroševu. Uroš nije reagovao, ova rečenica je prva reakcija, e tek sad slijedi telefon. Okej, naš... Tebi, druže, izgleda samo što ti... Neći si ga dao nekom drugom. Da. Meni ga nisi dao. Pa da, ti bi volao izgledati tebi da ga dao. Ja sam tamo 6 godina, ti si čati. Meni ne možda ga družim ništa. Ti daj kome treba i kome daješ. Onda se iskulira ako ne bi volao i tebi da dao. Pusti se, šta ti, čovječ? Ne znam šta možeš da mi daš. Ne znam, ja. Hajde da damo priliku. Ja sam ti rekao, mogu ti da dao novo Kjera. Da. Kjera, daj mami, to sam ti rekao. Ja, da. To je pas. I meni ne treba ti da daješ. Ti si pas. Ja ne zovem kuće ili Kjer. Ti si pseto, a kjer ili pas, totalno nebitno. Meni nije isto. Za normalne ljude koji vole životinje nije isto. Pas je pas. Ja ne mislim da si normalno čovjek i vole. Kjer, pseto i kuće su malo... Dakle, vratite film.
kada je Ivan Marinković uvredio Uroševu majku indirektno, Uroš je bio nem na tu vredu. Prošlo je vreme, on je samo pomenuo, neću da razmišljam o tome, neću da razmišljam o tome, i dalje je vladao sobom i bio miran. Tek kada je uzeo telefon, kada je, dakle, pročitao nečiju poruku, on je na uvredu uzvratio uvredom. Da li se sećate šta je Uroš rekao? Ko njega bodri u celoj ovoj priči? Naravno, bodre ga prijatelji. Ali njegova najveća podrška je majka. Ona je Urošu otvorila oči da je on neodoljiv, neosvojiv i da je on zvezda. Da li se sećate te izjave s početka? Dakle, na uvredu Uroš ne reaguje, Keva s druge strane šalje poruku, ljuti se i tek onda on uzvraća udarac Marinkoviću. Uvreda za uvredu, ali tek posle telefona. Kuče nije ružni naziv, kuče